Dobro večer, pomože Bog. Evo malo Bulić. Obično se ja namjerno slikam sa pivom. Ima svoje razloge. Nekad, jedno sam malo i rekao u Belozaniju, ali bit će dana kad ćemo pričati sve zašto i kako je on. Zašto to neke stvari namjerno radim. Znači, da skratim priču, prosto. Punim ovde, pa moram na bateriju, pa moram tako ovde. Hoću da vam kažem, braću se su malo pre, jedan rodoljub, vernik, čovjek koji podržava sve opcije koje su zaista patriotske, koji se bori koliko može. Kad je video moju sliku i mada sam ja to gledao i pre par godina, kad sam ja prvi put video pre par godina od Svetog cara spasitelja Srba i Srbije, a opet možda ubijen je zbog toga što je pomogao, što je spasio Srbiju i Srbe. Inače, bez Svetog cara Nikolaja mi ne bismo postojali. Sad ja mogu to da vam pričam, ali ne moram ja, svako će vam to reći ko zna, a svi znamo, osim onih zlonamernih. I to je glavom platio, iako Rusija nije spremna bila tad za ulazak, zbog Srbije ušao u Prvi svjetski rat i zbog Srbije nije bilo ono, zbog Svetog cara kralja, cara Nikolaja, on je rekao, a mi pevali smo, učili su nam sve loše, kreće se lađa Francuska. Prvo, Italijani su više pomogli nego Francuzi. Nema lađa Francuske. Nego je car Nikola rekao, alo, ne budete... Kao srpska vojska više ne možemo da iskoristimo kao meso, ono, znači... El S2. Kako je, ja sam veoma nezgodan čovjek. Ne volim to kod sebe. Meni malo neko sad da mi zasmeta nešto i da se tu sad dovikuje sa nekim, ja odmah napadam kao da je ovo moje privatno. I Bogu hvala da se ne nađe još neko sličan meni, to bi završilo se smrću. Ali dobro, ajde da nastavim. Vraću se su Hristu. U stvari, Bogu hvala, Bog mi u svemu pomože. Ja sam veoma i tolerantan, a veoma i eksplozivan igra. Hoću da vam kažem, ono, evo ispusti misao, da, oni su rekli, pa znaš, srpska vojska, mislim, pogledajte divan film od našeg pokojnog Dragana Nikolića, glumca, Prleta našeg, kog sam prvi put upoznao tamo u Banja Luci, u Hanjoti i rekao mi je, dođi kod mene, divan čovjek, mislim, mangup, prelep. Jedino može da se poredi tu Robert De Niro, Al Pacino i te legende koji vole Srbe i kako se zove, Keanu Reeves, lepotan, koji voli Srbe. Ali da ne odlazimo od teme. Znači, on je čovjek rekao, dođi, gde se sad oču? A da, gde cveta limun žut od Dragana Nikolića. Znači, svako može da ukuca, verujem da ste svi videli, ali ko nije video, nek ukuca na YouTube, evo sad je sve toliko jednostavno, toliko ne mora da čekaš film na televizor kako sam ja bio klinac, ili crtani u 7:15, nego ukucaš i sve imaš. Eto, znači, samo recite, znači, gdje je cveta limun žut, Dragan Nikolić, i sve će vam biti jasno. Znači, oni su tad rekli, pa Srbi nema, to ne može više da ih iskoristimo od teri. Kad su nama, Francuzi bili tu? Ja imam mnogo, kad sam živio, meni su nudili francuski pasoš, ali ja mnogo dobre stvari znam, velike stvari. I odbio sam francuski pasoš.
2007. a 2009. sam odbio švajcarski na drugi način preko devojke, ali ovo vlada, ne bi. Hoću da vam kažem, braću Svetu Hristu. Znači, da nije bilo ta car Nikolaj, slava mu i hvala sveti car Nikolaj, da kaže, ne budete li otišli po Srbe, oni su rekli, nema više Srbe, ne može da iskoristimo, to je mrtvi, to je bolesno, ne možemo više da iskoristimo. Oni su gledali samo da iskoriste kao meso topovku. A onda je car Nikolaj, sveti, što je počeo Prvi svjetski rat zbog nas, kad je nas Austro-Ugarska napala, on je napao Austro-Ugarsku i sve ostalo, znači samo zbog nas. I to ne smemo zaboraviti, i to je sveti car vladika Nikolaj dobro rekao, neka se raspada meso koje je protiv Rusa. Tome, neka se raspada meso. O onom Twitteru, to da ne pričam, uđeš u onaj Twitteru. Ja pozivam službe, ako ima još uvijek srpske službe, Srba u službi. To kaže moj prijatelj, poznanik, nije veliki prijatelj, ali poznanik, znali smo se, Konuzin, ima li ovdje Srba? Ako ima tu Srba, ja pozivam službe da hapse a idu u Ćoru, a idu u Kurvu, a idu sve. Alo bre, sve što više puštate, sve će više dati. Ako to ne uradite, evo sad ću da vam kažem, ja kao predsjednik zaštite Srpske pravoslavne crkve, nisam to teo sada, teo sam drugi put. Kao predsjednik organizacije zaštite Srpske pravoslavne crkve, 24 godine staro, Dodik možda potvrdi. Znači, a i ranije, ali zvanično. Ja ću da organizujem svakom ko se suprotstavi gradnji Srpske crkve u Novom Sadu i bilo gde. Ja ću da organizujem, iako sam van Srbije, ali eto, verujem da moja ruka, naša ruka još uvek je svuda po svetu, pa kamoli u Srbiji. Neću da kažem kaznu, nego otpor protiv fašista, protiv nevernika, protiv nas, većine, koji nama manjina ugrožava naše ljudsko, versko i svako drugo pravo. Znači, u ime zaštiti Srpske pravoslavne crkve, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin, i u ime moje Srpske pravoslavne stranke, sa kojom nikako da izađem na izbore, a to znaju i žuti, i zeleni, i crveni, i Vučić, i svi, znaju i izdajnici u službama, znaju zašto meni ne daju. Da se vratim na ovu temu, evo još 2 minuta imam. Znači, čovjek bi mi rekao, ti si, ličiš isti si kod car vladika, sveti vladika Nikolaj, kao mali kad smo bili, isti. Ja kad sam vidio njegovu fotografiju pre par godina, ja sam rekao, ko mi je ukrao moju fotografiju? To moja majka, to mogu svi da poznaju i mogu da nađem fotografiju. Neki sam uporedio, ali čovjek je rekao, sliči ste, hoćeš ti da nas spasaš? Hoću ja da vas spasam. Uostalom, znaš ko je mene najavio? Tarabić su me najavili. Iako sam ja najveći prorok, neću se porediti sa Svetim Jovanom, ali najveći od svih proroka, kaka Baba Vanga, kaki Tarabić, u svom poštovanju. Ja sam najveći prorok i dokazan, znači ja imam i dokaze. Ja ću da spašam, zato sam ja i zabranjen. I ono što su rekli Tarabići od Boga, doći ću spojeni prstiju i spaći Srbiju. Da, evo su ti spojeni prstiju. Pala mi pegla sa godinu dana i mogu sam ja da imam operaciju, Nisu ti, to svako može da spoji, Evo, napokon sam otkrio ono što sam često govorio. I to su meni sa vrha i generali i ono rekli, ne daju ti, ubićete, neće, samo sve će ti uradi familiji, samo neće ti dati da objaviš, neće ti dati da pokreneš, da spasiš. A da ne pričam da se jedino meni u Majka Božja u ovih 8 milijardi i Gospod Bog ukazao na ovom svijetu. Kao samo par svijeta. Evo, moram da prekinem, svako dobro.